svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan, Hristos Vaskrse. Kao što vidite, za kafanskim stolom nema gostiju, tamo gde je obično muzika, nema muzičara, nisam nikoga htela da zovem, danas je praznik, a svi treba da uživamo sa svojim porodicama i da budemo radosni. Ali zato sam svih ovih 20 godina mnogo pričala sa svojim gostima o trenucima najveće sreće i o trenucima radosti koje su doživjeli sa onima koje najviše vole. I evo, između dva Uskrsa, kako su pričali o tome. Najveća sreća je, pa sigurno, nekako, bilo ih je dosta, ali je... Koja su bila najveća? Pa možda upis na fakultet koji volim. Koja je bila klasa? Sigurno to. To je bila klasa... Odlična klasa, koliko se ja sećam. Odlična klasa, da. Savršena klasa. To je Merima, to je Merima Isaković, Mirjana Karanović, Mima Karadžić... Tika Arsić, da. Još je bila tako mala, samo svjetlost, samo pjena. Još je bila, što da kažem, niti dijete, niti žena. Kao cvijetu, tamnom polju, njena glava, plava snena. Kao da je među ljude bila vjetrom donešena. Milena, Milena, pođi ćemo izvan grada, zavjesa od kiše pada, nema ovdje ničega za nas. Milena, Milena, toliko te čekam, da li znaš? Vodim sreću, ne znam, rođenje deteta, rođenje ovog, to se podrazume. To je, jeste, to je nešto što je kosmička neka, ona tačka koja se ne zaboravlja. Govorim o ovoj sreći, ja sam od sreće što sam upisala fakultet koji volim, ja sam u autobusu išla kući i plakala. Plakala, onako su me ljudi gledali od tog uzbuđenja i tog naboja i te želje da ću raditi posao koji volim. Pa dobro, najveća sreća kad ti se udaju deca. To su stvarno bile lepe stvari. I kad dobijaju prvi unuci, imam prva unuka, 18 godina mi sad puni u maju. 18 već? Da, da. Prva, kako se kaže, prva unuka ili i druga žena se najviše vole. Ja si bila sve što meni nisi, pričali su drugi što ja nisam hteo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Šta sam ja u tvom životu? Voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaješ. Šta sam ja u tvom životu? Voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila
ove noći znaj kako mi nedostaješ, kako mi nedostaješ. Trenutak najveće sreće. Sad bi morao da ga izmišljam između nekoliko. Nabroj ti nekoliko. Ajde ovako. Ajde. Svaki put kad dobijem poverenje nekoga koga jako poštujem. Kao neka verifikacija, sreća. Kao dobar dečko. Mislim kao nešto... To su mi ogromne sreće i to traje 2 sekunde. Kao super srećan sam, aj sad da radim. Ajde vidimo šta taj neko očekuje od mene da opravdam to poverenje. Apsolutno najveća sreća u životu je kad sam uzela u naručje Vuka Dapčevića, koji me pogledao direktno u oči, a bebe ne gledaju. Aha. On je inače bio Danilo sve vreme dok je bio u stomaku. Kako? Tako smo ga zvali. Danilo? I u trenutku kad se rodio, kad mi ga je doktor dao u naručje, on je mene pogledao u oči i samo radio... Uopšte nije plakao. Uopšte nije plakao. To je jedina beba na odeljenju u tom trenutku koja nije plakala. Ovo nije nikakav Danilo Bre, ovo je Vuk Dapčević, čoveče. Pa vidi si iz aviona, ono general Vuk Dapčević. Kad ti se javi u telefon, ti si odmah u stavu mirno. Tako da je to apsolutno najveća sreća. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz nedara nigde, pa se srce pita moje bez nje živeti. Kako li je, kako li je? Konobar, 2 ljute, ako može. Pa se srce pita moje bez nje živeti. Kako li je, ej, kako li je? Trenutak najveće sreće u životu, to moram da te pitam. Pa znaš šta, moram da priznam da u septembru. Prvi razred. Da, da. Tako da, to je to. Ništa, da kažemo nešto drugačije od ono, svih ljudi, što kao deca i familija, to je to. Prijatelj. Pa za svaku majku pretpostavljam da je to rođenje, ali eto, mogla bih reći i ponosa su bili uspesi našeg sina. Mislim da sam, kada je on počeo da stasava, krenula da svoje uspehe i neka svoja ushićenja, koja mi itekako znači dan danas, jako im se radujem, zamenila njegovim uspesima i mislim da i njegov najmanji uspeh je za mene najveći i nekako nadam se da će u budućem životu se kao do sada ti uspesi s njegove strane nizati, ali naravno ko roditelj da mu na prvom mestu želim dobro zdravlje, da mi bude srećan, a onda da u tome što je izabrao da radi bude takođe najbolji, ko što i meni moj otac rekao. Baš sam bila srećna. Pa eto, recimo, ne bih mogla jedan da izdvojim, ali recimo da je velika sreća bila kad sam otišla na taj prvi Grand Slam, kad sam završila neko veliko finale, a ti najveći moment sreće, se nadam da će tek doći. Ko je najponosniji na tebe?
Pa verujem da je to moja porodica, sestra, mama, tata. Pa ja znam da li najveća sreća kada sam shvatio da volim voljenu osobu koja je pored mene sad u braku već 15 godina. Bravo. Trenutak najveće sreće u životu? Kada je stvarno bila sreća? Najveće sreće... Pa eto, kad sam... Stvarno sam ostavila veliku sreću kad... sam pobedila u Zvezdama Granda. I to je bilo. Da. Velika sreća kad mi je Demis Roussos prišao, insistirao da se upozna sa mnom. Emir ga je tad vodio pod ruku, to je bilo u Parizu. Želao je da me vidi izbliza. I da vidi ko je ta mala devojčica koja tako peva. I nudio mi je da mi snimi album, da živim u Parizu, da me produciraju producenti koji su producirali ABBA. Međutim, ja sam otišla u Disneyland da vidim Mickey Mouse. Normalno. Pa dete. Sve moje molitve još uvek tebi odlaze. I kao staklo još se sve o tvoje srce polome. Što više žudi da te ljubi, sve više gubim te. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana treba dana. Znaću kao pre da se podigne, život svoj da sredi, al ne vredi. Proći ćeš me ti, sebi govori, za srce puno rana treba dana. Znaću kao pre da se podigne, život svoj da sredi, al ne vredi. Samo više volim te. Pa i sigurno opet rođenje sina, opet, da.
možda je zaista upis na tu akademiju, na Fakultet dramskih umetnosti, jer nekako sa time moj život se, što kažu, nikad nisam pogledala nazad i je otišao u jednom fantastičnom smeru i... I možda trenutak najveće sreće je isto bio kada sam dobila svoju prvu ulogu u inostranstvu. Mislim da sam odmah zvala tatu i kao, tata, ja sam dobila tu i tu ulogu. Pa nisam razmišljao o tome. Ali stvarno sam zadovoljan sa svime ono što imam. Stvarno, i porodicom, i drugarima, i životom, i radom, i kafanama, i prijateljima. Sve. I... Da. Jesi nežni prema ćerke ili prema sinu? Ne smijem to da kažem. Ne smije, dobro. Ja ću da vam šapnem. Dobro. Pa dobro. Dobro. I njoj više praštaš nego sinu? Ne. Njoj nema šta se oprosti, jesi to hteo da kažeš? To sam hteo da kažem, nego je problem što ona meni nikad ne prašta. Nikada? Ne, to je problem. I drži se toga. Tako je. I boj se toga. To trebaju svi očevi. Da. Ne pričaš o ženi sve vreme, ja se više ćerke bojim nego žene. Pa da. I tako i treba da bude. I to je najdivnije. Trenutak najveće sreće u životu, u karijeri, poslovno? Definitivno Tokio. Iako je druga zlatna medalja, Rio je bio stravično težak i ljudi pitaju da je Tokio bio teži. Nije bio teži uopšte, barem za mene. Ali jednostavno, emotivni naboj i sve ono što smo prošli, znajući kroz dogovor sa zmajevima kako će da bude, šta će da bude, na koji način će da bude i na koji način su oni to prihvatili. Pre svega izuzetno profesionalno, a sa druge strane jednim stvarno prijateljskim pristupom prema meni, mislim da je to nešto što se neće ponoviti i slobodno mogu da kažem bez ikakvog ono sramote bilo čega, oni takvi u stvari kao oni više neće porasti. Ti si mi u mislima, ti si mi u grudima, još goriš mi u žilama. Ti si mi u mislima, ti si mi u grudima, još goriš mi u žilama. Još lutaš mi po mislima, čak i sada gleda nisam tvoj. Još držiš me u zubima, bez tebe više nisam svoj. I kako sada da se oprostim od tebe, i kako sada da zaboravim na sve. O ne, ti dižeš me do oblaka, ti spuštaš me u grob, ti krasi moga sumraka, a ja sam uvek tvoj sam rob. I kako sada da se oprostim od tebe, i kako sada da zaboravim na sve. Ti si mi u mislima, ti si mi u grudima, još goriš mi u žilama. Ja sam čovek tvoj, ja sam čovek tvoj. Ti si mi u mislima, ti si mi u grudima, još goriš mi u žilama. Ja sam čovek tvoj, ja sam čovek tvoj. Pa ja mislim kad sam dobila ulogu u Policajcu s Petlovog brda, naravno posle i u Zoni, ali ta prva je bila nekako, bilo mi je nevjerovatno da ću ja sad sa Cecom Gojković... Zoni telefon. Pa da, sa Cecom Gojković, sa svim tim velikim glumicama, Nedom Arnerić, Majom Sabljić. Sa svima njima igrati, mislim, rame uz rame, to je bilo nevjerovatno. Su bile fine prema tebi? Jo, sve su bile uvek fine, da. Yes. Trenutak najveće sreće u životu. Sreća, pa dobro. Kad... Decu kad sam dobio. Eto. Privatno, pa svakako sad svadba, nekako
toliko smo oboje uživali i bili srećni. Ja, ceo dan smo igrali veselo i meni je bilo žao da sednem za sto da bilo šta pojedem, nego bukvalno nisam prije, sve vreme smo onako, da kažem, uživali u našem slavlju i to je, da kažem, apsolutno najveća sreća. Bravo. A poslovna? Pa poslovno, ti kažeš da moram da izaberem, ja nekako ne mogu da izaberem. London, svetsko prvenstvo 2017. kad sam isto osvojila zlato i ovo poslednje. I to su tri takmičenja i sva tri imaju neku svoju priču, neku svoju težinu i zato mi je nekako i teško da izaberem možda. Dolaziš ti, korak ti znam. Susret sa tobom toliko mi ulepša dan, da više ne znam ni sam, da možda nije san. Zagrljaj moj, poljubac tvoj, sumnje sad nema, nije to nikakav san, to dobro osjetih ja u svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, srećno ćeš živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. U tvome oku slike su jasne, srećno ćeš živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Najveća sreća u životu. Ajde prvo poslovno. Šta ti je bila? Baš si bila srećna. Ovaj je taj trenutak jer je film u bioskopu. To je kao kada imaš prvu knjigu, pa je vidiš prvi put, ja ne imam mnogo knjiga, ali prvi put kad sam videla u izlogu, pored mene, nećeš verovati, naišao je Jovan Ćirilo, kada je izašao ženski viteški roman, i on je onda sa mnom nastavio da priča o tome, a sada je ovo taj trenutak sreće kada je film koji sam napravila zajedno sa rediteljem se igra u bioskopu. Nosila je jelek svileni kao u pesmi narodnoj. I Krstić zna Kančiću da nekog čeka navodno. Oto su bili svatovi, sve kićeni, zlačeni, ali mi smo bolje svirali nek što smo bili plaćeni. Nosio sam šal od kašmira i prsluk protkan tajnama. Paša takvih su je čuvale, petke sa lažim trajlama. Ko srna me je gledala, žalostnom pesmom sluđena. Čije si bile pirgavo, što nisi meni suđena. Ajmo malo, ej, pusti ko se pune polena. Ajde, baš u inat baba rogama. Opa, digni suknju iznad kolena. Znam da krije žar žutim lepim nogama. Hej, doleti mala senice, tu na moje zlatne šivije. Vatra žara moje senice, razmine što i se igre ludo divije. Thank you.
svakako za svaki roditelj će ti reći trenutak kada doneseš bića, tvoje ljude, kad rodiš tvoju decu, tvoje radosti. Ti si lepo radosti. Kad rodiš tvoje ljude. Tvoje ljude. To su, ja njima kažem, vi ste moji ljudi, vi ste uvek tu, mi smo tu jedni za druge. Mm. Uvek. A sem toga svakako upis na fakultet. Sam ja, nisam to očekivala i to je bila neka priča, moji nisu znali uopšte da se ja pripremam, nikada ja nisam glumila. Nikad se nisam bavila glumom. Pripremala sam se Srba Milin, moj veliki učitelj i prijatelj me je spremao. I, i nešto pred ispit. Zapravo, ja sam ušla u uži izbor, oni nisu ni znali. Ja sam im onda rekla, ja sam ušla. Možeš rekla, gde ćeš ti, ko će tebe, ajde beži. I kad sam ušla, kad su oni shvatili da sam ja od 620 ušla u 20, 25 koliko nas je bilo u užim izboru, oni su shvatili da u stvari to kao izgleda to... Tu ima nešto. I onda su rekli, pa dobro, ajde šta, pokaži nam šta si ti to spremala. I onda tu su bili mama i tate, još dvoje komšija, Neša i Cica, tada naše na Voždovcu divne komšije. Ja sam im to prikazala, oni su ljudi plakali i plakali. I ovako su me gledali, uopšte zapravo oni nisu znali da ja imam bilo kakvu tari, ali ja nikada nisam se bavila glumom. I taj trenutak kada sam ja shvatila da će se zapravo, da sam ja od 620 primljena u 12, odabrana, da ću ja, da se moj život sada potpuno menja. Znači, ako je išao 180 stepeni, to je trenutak bio moje najveće radosti. Eto. Tak najveće rođenje Lenke. Prisustvovao sam. Prisustvovao sam. Što si prisustvovao? Što nisam? Jel da? Pa prisustvovao sam. Bravo. Pa, nisi se uplašio? Prvo... Nisi pao u nesvest? Nisam pao u nesvest, ali sam u tom trenutku se i smijao i plakao isto vrijeme. Jasne. I onako nekontrolisano. Eto, to mi je baš ono moment, baš sam bio presrećan stvarno. Jao, divno. I Lenko se ovako tako ili si je baš, hrabro uzao? Pa ono... Bojažljivo, onako, krhko, maleno, sve. Pa dobro, to mislim, to je, ja sam, slađena je želja to bila. I onda, ja ako mogu, ako sam tu, pa naravno da ću da, pa kako, naravno. I posle si odišao ka fan. I posle sam, jesam. Ono što moram da te pitam, kao i sve goste, je trenutak najveće sreće u životu. Pa bez dileme rođenje jedne i druge čerke. Jedne i druge čerke. To je... Pogotovo što prvi put sam mogao da prisustvujem porođaju, drugi put nisam zbog evo, ove situacije sa... A prisustvovao si? Da, iako sam ja... Važim zagadljivog čoveka, nije mi padalo na pamet da prisustvujem. Međutim, doktor Jeremić, koji je porađao Nikoli oba puta, me ubedio za 7 sekundi kako ja treba prisustvujem, da to nije ništa strašno. I ne da nije bilo ništa strašno, nego je to jedno od značajnijih iskustava u mom životu. Iako sam bio potpuno paralisan kada su mi dali prvi put nju u ruke, nisam... Ali... Tu sliku nikada neću zaboraviti. Ali naravno, bez obzira što rođenju druge čerke nisam mogao da prisustvujem, takođe to najsrećniji trenutak. Mislim, puno je trenutaka, puno nekih lepih slika što sa... U primarnoj porodici sa mamom, bratom, sa drugarima. Mnogo je lepih stvarno trenutaka koje, i nekih slika koje čuvam onako nekako sebično za sebe i koje kada mi je teško volim da pomislim na njih, ali negde je moja suština i suština mog postojanja, mog bića su njih dve. I nesumnjivo to su trenuci najveće sreće. I
moj razlog da se borim za njih i da se borim sa, sa sobom, da, da ostanem na dobrom putu i ako mogu da nađem još, još neke bolje puteve za sebe, kako bi i sebi i njima bio bolje. Jesi tamo sluša Gabi Novak? Sluša se Gabi Novak, uvek to mi je ostalo od mame i od moje bake. Aha. Meni je baka skoro preminula i nas dve smo išle na koncert Gabi i Arsena i ludo smo se provele, ovaj, jer moja baka je bila ovaj, puna energije i kažu mi da dosta ličim na nju i meni je to kompliment. Za mene je sreća što me napretjera, kuća i tišina za me karije. Za mene je sreća jedina i prava, kuhinja i djeca, grijanje i slava. Za mene je sreća što se dugo pamti, haljine i nakit što će mi dijamanti. Postoji li nešto gdje se žene slože, samo ljubav može doneti nju. A koji je trenutak tvoje najveće sreće? O, pa, se Gosan Andrija Mandić. Mm-hmm. Ovaj, cijelo to... Pa ceo taj period, ne mogu da kažem, trudnoća mi je bila komplikovana, ali to što mislim da je on nekako sada već u ljudskom smislu i u svojoj svesti uspeo da nadraste i mene i Milorada. Bravo. Ja ne znam čime će se on baviti, to nije ni bitno. Ali kažem, onako kako ga gledam, kako posmatra stvari, ja mislim da on nas prerasto i to nema ništa lepše za roditelje. To je da. Najlepše nešto. Da, to mislim. Najlepše. To mi je neka ono, satisfakcija i sreća. I naravno, ovaj, svi moji prijatelji i svi ljudi koje sam okupila ovaj, i koje sam zadržala i taj moj posao koji volim. Puna sve, nema te tu kraj mene, a trebam te kao pjesnik svoju bol. Na polju studen zime, na usnama to je. Samo čeka da, da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmih vratiš mi, sva patnja i bol života mog će. Nošima bez sna, ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi mirno živjeti. Kada mi se rodio brat. Brat, toga se sećaš? Ono je naručeni brat, da, koga sam naručila. Sećam se trenutka tačno i nekog zelenog ovako telefona, starinskog onog. I ja sam bila kod deke u stanu i meni, oni kažu, javljaju na telefon za tebe. I ja se javljam, halo, i javili su mi da je, ta, tog trenutka su mi javili da sam dobila brata. I to je za mene najsrećnije. Da, današnjeg. Da. Ja, o, divno. Sećam se jedne reke što je tiho šumela. I ona me je tad razumela pred moj odlazak u svet. Sećam se moje majke tužne i u suzama i ruke koja je zadrhtala pred moj odlazak u svet. Daline, zar je ovde lepše sve?
trenutak najveće sreće u životu? Rođenje moje dva sina. Jesi sve ono po srpski slavio? Kako da? Kako da ne? Sve si radio? Da. Prvo sam bio sa tastom pokojnim za prvog, ali sam bio klinac i ono, došlo malo ljudi iz Kraljeva, iz Beograda, a bili smo na nekom splavu u Mitrovici Sremskoj i baš smo super proslavili. I naravno išli smo po prozor i sve to gde su nas terali doktori iz medicinske sestre, vikali nas i tako dalje. Sve si pevao si po prozorima? Pa ono da viče, Marija, da ga vi! A Vanja se radio u Beogradu i tu nismo, tu sam samo, tu mi se desilo da sam, iako sam vežbao put do Zvezdarske ove porodilice, dobre bolnice, a sam ga vežbao danju. Aha. A trudovi su krenuli uveče, noć je bila. I ja sam promašio. Pa sam se onda vraćao u request, bio sam u ulici, ali sam promašio ulaz, jer on ima samo neku malu sjelicu, nekako mi nije bio prepoznatljiv noću. I onda ja vičem, gde je, gde je? Marija kaže, smiri se, izgleda da smo prošli. Nismo prošli, znam da je ovde, nismo. Ja kažem, prošli smo. Sreća, nije to bilo baš ono, ali ja u rikverc, vraćaj, evo ga, ja skačem na vrata, velika staklena vrata Zvezdarske bolnice i lupam kao lud. Oto, zatvoreno je. Dude, otvarete. Izlazi vrlo sporo ovaj noćni čuvar ovako. I gleda mene, uče, ti normalan bre, otvaraj. A on me ovako pokazuje. A pored, ovoliki natpis, zvono sa ovolikom strelicom na zvonu. Niko to ne vidi od muževa koji dođe i momaka ili šta god. Ovoliko piše, evo, ovoliki je natpis, razumiješ, i strelica, znači konju zvoni, nemoj da lup. A ja ću da srušim, ovo radi sve ovako. On mi otvara ovako, kaže. Ja kažem, porađa se, on kaže, ajde. Baš sam mislio da si došao, upališ pljugu. Tako da, to sam ja, ali kad su se rodili, da, to je prosto divno. Prvi, zapravo, ne samo trenutak rođenja, ti nemaš, majka ima, ali ja, pošto nisam prisustvovao, ja nisam položen za te stvari. Trenutak kada ga prvi put ili nju, sve jedno, ali u mom slučaju kad njih sam primio u ruke i taj prvi ono pip njegove šakice i onog malog stopala volickog, gde je sve tu, užasno je malo, ali je sve tu. Čak i one borice po koži i sve je tu. I mene to je fascinant. Mislim, kako stav, mislim, kako, kako, gde, volicko, evo, toliko stopalo i sve je tu. Smešno. E, to mi je bilo. Pogledaj me, nevernice, pogledaj moje belo lice. Na njemu tamne bore, pipni čelo kako gore. I na njemu tamne bore, pipni čelo kako gore. Pogle ruke svelo pruće, slušaj srce umiruće, ti si svemu tome kriva, sahrani me u grob živa. Ti si svemu tome kriva, sahrani trenutak najveće sreće sa Urošom. Kad smo se udali. Venčanje. Venčanje. A, eto. Pa dobro, da, to je kao kruna. Šta ti to je? Da, to se desilo uskoro. Jedva sam čekala taj moment. Bi mogla da kažem da to je taj moment. Da, sa Urošem. Divno je kad imate tako neke lepe stvari da se dese u ovoj gomili nekih i loših vesti. Ali ja moram da kažem da stvarno u zadnje vreme, evo,
pored ovaj, što smo naravno što smo postali muž i žena svadbe, ja moram da kažem da moj brat je trudan i da ću ja da postanem stric. Tako da je to meni stvarno u zadnje vreme jako lepo vest. I ja prosto ne mogu da verujem, to je moj mlađi brat. Inače, mi smo sa svojim suprugom, oni su se prošle godine uzeli i oni sad čekaju bebu i ja sam sad onako u šoku, ja ću budem čiča, ću kvarim to dete malo da ga izvadim, sve ovo ono. I to je nekako stvarno jedna lepa, srećna vest koja se desila u zadnje vreme. Bože zdravlji, mi ćemo ove kad dođe vreme, ali eto, to nekako i prosto dok svi nisu ti testovi prošli, neko vi znate, ali onda ćutite, ne možda kaži sad prvi put da sam neko javno rekao. I da, i lepo je, ne mogu da kažem. Tako da to jedva čekam. I pupu, samo da smo živi, zdravi, da se volimo, nek se rađaju deca, da budu lepe vesti, a ostalo nekako ćemo da prebrodimo. Što kažu, i gore stvari smo prebrodili u kafani. Ako mi to ne zabrane, a već su počeli. A nema vezi, tu ćemo se snaći. Koga si još voljela da imitiraš, gledaš? Jao, Bože, pa ne znam, to smo Darko i ja, Bijelo dugme, Zdravko Čolić. Tatu smo najviše imitirali, jer je tata pevao Zlatka Pejakovića, Lea Martina, Čolu, Bijelo dugme, Bebeka je obožavao. Tako da smo se Darko i ja skroz identifikovali sa njim, pošto je on bio fenomenalan pevač. Ide, ide, ide kiša danima, kao okeanima, koga to zanima. Ide, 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 zora nek ide, dugme se otkide, a meni se ne ide. Ide, ide, ide kiša danima, kao okeanima, koga to zanima. Ide, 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 zora nek ide, dugme se otkide, a meni se ne ide. Ide, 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 zora nek ide, dugme se otkide, a meni se ne ide. Ja se sećam jedne noći, kad sam ja negde potpuno krenula te gledam drugačijim očima, to je bilo u jednoj beogradskoj kafani, koja je bila jako lepa, i ti i tvoj brat ste doveli na večeru ili slavlja te kafane svoju majku, koja je već tad imala ozbiljne godine, imala je divnu neku krznanu bundu i tako dalje, i pažnja sa kojom ste vi razgovarali sa njom je mene potpuno učinila. Kako, ja ne znam šta da kažem, da komentarišem, mislim, i brat i sestra i ja smo sa našom majkom imali nešto, jedan odnos koji je bio brižan, a imali smo i jedan odnos koji je bio onako jako divan. Znaš, moja majka imala 84, ako ne i 85 u godinu već, kad smo išli u Trst na otvaranje tamo nekih kafića i išli smo. I ja se sjećam, Matija tada mali, kaže, mislim mali, ba da. I kaže, majko, ajde ti sa Matijom da u hotel, pošto mi ćemo da produžimo sad u toj neku vinariju i to. Kaže, ona, neću, častim, vidim s vama. I onda smo išli svi zajedno u tu vinariju i kako ti kaže, mislim, ona je bila žena takva, da smo mi sve to nekako, ne znam, sa njom delili i... Na koga si duhovit, na nju? Šta, na koga sam? Na duhovit, na nju. Ona je bila jako duhovita žena. Jako duhovita žena je bila i imala je tako svoje izlive koji su bili fenomenalni dan danas. Kad ih prepričavamo, ljudi vrište od smeha, ali sećamo se, naravno. Trenutak najveće sreće u životu. Najveće? Da, najveće. Da, to je zanimljivo jer sam baš isto i tome s drugaricama jednom pričala. Mogu ja da kažem da to rođenje deteta, naravno, i sve te stvari koje se podrazumevaju, ali ako bih birala trenutak sreće kada si realno srećan i bezbrižno srećan. Znaš, ono, kada dobiješ dete, ti si srećan, ali već je briga tu. Naravno. Ogromna briga, paralelno, ili sve te situacije koje kad si odrastao. Ali ono kada sam Barbiku dobila... Znam da je neočekivano, ali ta dečija sreća. Tad u Zagrebu nije bilo Barbika i onda je
mamin kolega iz Italije, Milan, doneo i onda meni mama to javila. Bravo, sećam se onaj crni telefon, dobila, stigla je babika tvoja. I ja se sećam trenutka, sedem na svom haustoru i mama dolazi s posle, ja trčim prema njoj, uzagrlja je i ta barbika, taj trenutak, te... Lično sreća kao takva, čista, potpuna, nepomešana sa brigom, sa bilo čim drugim. Moj deda već dugo ore nebeske njive, ali baka još čuva sve stvari i sliku našeg sveca. Na dan kad sam rođen, tu je posađen orah. I u avli pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Kroz maglu treperi devet sveća na torti. Tad sam dobio par mandarina i malog belog zeca. U maju još uvek zriju komšijske bašte, ali trešnje i zelene kajsije kradu druga deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Lepo. Sećam se trenutka, vraćala sam se iz škole, kući, to je bilo još u Zagrebu, bila sam verovatno klinka. I sećam se, onako zalazak i sunca bio neki na Jarunu i onako predivan neki dan. Ja pomislim, Bože, koliko sam sretna. Išla sam možda iz škole ili sa neke glume na koju sam išla, neki zalazak sunca, kod kuće mi je tu brat, sve mi je lepo. Kažem, Bože, koliko je život lepo. Ali samo taj trenutak sam uhvatila kao dete i shvatila koliko sam kasnije zaboravila u stvari taj trenutak. Koliko ti... Deca su uvek u trenutku, mi nismo, nažalost, mi stalno jurimo. Deca kada idu, evo sad kad vodim moje dete od vrtića do kuće, treba nam realno 5 minuta. Mi idemo po sat vremena. I onda se uvijek setim sebe i nekadašnje sebe, negdašnje, i onda pomislim, ma neka ga, nek stane na svaki kamen, nek se popne na ovo. Pa iako se ja u trenutku sam ja nešto već radila dalje, ali neka ga. Naravno. To su jedini trenuci, to je jedino život. Sve drugo je baš nebitno. Imala sam stvarno divne, imam uspomene i divno detinjstvo, odrastanje. I mogu samo da kažem mojim roditeljima hvala što je nas troje, jer to je nešto najlepše. I nekako smo uvek tu jedni za druge i najveći prijatelji. I kada se miši nešto desi, neki problem, uvek možeš da se čuješ sa sestrom i da onda nas dve iskomentarišemo to. Meni, njih dvoje, njoj, nas dvoje, tako. Tako da je to prelepo i... Odrastala sam u porodici u kojoj je uvek bilo druženje, sedeljke. Moji roditelji su stalno pravili neko okupljanje. Ja se sjećam, ja sam navikla da legnem da spavam i da obožavam da čujem tamo u kuhinji da je neko tu i da oni pričaju. Nikad mi to i dan danas mi ne smeta, zato buka. Kad neko pravi negde žurku, ja mogu da spavam kao beba. Meni to ništa ne smeta. Navikla. Navikla, da. Trenutak najveće sreće do sada? Uf, sve je bebe. Sve je bebe. Uf, bilo je da... Jedna, druga, moja pa, sestra ima dvoje, Miša, kad je postao tata, to isto bio poseban. Nedavno, da. Nedavno, da, bili smo u Americi. I da, i onda sam ja, nažalost, nisam bila tu, ali je to bila razlika u vremenu, pa kod njih je bilo, kod nas je bilo jutro. I to je kao Miša je postao tata. To sam mislila, kako ću ja to uopšte da shvatim kao da je on. I to jesu sreće. Neki, bilo je puno. Stvarno, kažem, imala sam toliko nekih lepih momenata iz detinjstva i u odrastanju. Sreće, baš lepo je. Sad nemoj ništa da mi govoriš, prepoznaću što god da pomisliš. Večeras samo nemoj da
mene voliš. Preboleću što god da učiniš, učinit ću ti sve što poželiš. Večeras samo nemoj da me ostaviš. Od koga si se ti to sakrila? U meni čita, sve se rasipa. Od kada tebe volim, pamet ne slušam. Da li šta može da se sakrije po licu kad se svetlo spolije? Od kada tebe volim, vreme ne ide. Ove, i venčanje i... Venčanje? I rođenje... Jesi da imali baš svadbu, svadbu? Da, da, da. Sve? Da, da, da. Matičar, crkva, sve, sve to? Sve, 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 sve. Cijelo, znači, organizovali smo sve. I crkva, crkvica kod hrama Svetog Save. Aha, hvala. I ove, u aeroklubu ručak za familiju. I aha, uveče u Domu omladine za ekipu, 4-5 bendova, znači da, potpuno ludilo je bilo, super. Nismo stigli da popijemo ništa ni da pojedemo, nema veze. Svakako, kad sam konačno uneo Sandru u naš mali stan, čekao je posle svega sladoled. Divno. To je to. I, znači, venčanje i naravno rođenje Sofino, 4. septembra 2001. Da. Jesi isto sve tradicionalno, te cepaju, pe, pio, skakao, ili si bio? Nije bilo nekog cepanja tu, bilo je čašćavanja, naravno, ali meni je mnogo bilo važnije... Šta ti je bilo u tom trenutku? Najvažnije mi je bilo da naravno, pored toga da Sofiji bude sve okej, ali najvažnije mi je bilo da Sandri bude to prijatno. Bravo. Zbog toga sam tamo ko ono, Narodnog fronta stvarno koliki avlijaner visio, nisu me pustili, nisam uradio analize da prisustujem porođaju i to sam isto želeo. Ove, ali sam ono, vrteo se dole, pa smo imali one signale preko prozora, aha, pa pokazuje, pa ja javljam ono, pa čekamo, mislim. Ove, to mi je bilo važno. Mislim da je to neviđeno važno. Mislim da mi, ono, muškarci, ne shvatamo u stvari o kakvom veličanstvenom činu se tu radi i da ne poštujemo, generalno čini mi se da ne poštujemo dovoljno žene. Nešto se tu desilo malo nabolje, ali po meni je ono apsolutno izvesno ko je šef i ko je gazda, to ste vi. Da. A trenutak najveće sreće u životu ili postoji? Pa ja mislim da kad sam postao ujak. Ujak? Da. Divno. Ja imam dve sestričine, one su sad velike, odrasle. One su te prve godine provodile na Zvezdari u mojoj kući i sestra je tu bila. To su ta neka sretna vremena. Znaš, to su ti, što ja kažem, 70-ih, zato su meni mnogo. Ja sam postavio sebe kao neko ko radi, dobro zarađuje, sestra mi se udala, dobila decu, ona odrast. To su ta neka lepa vremena. Trenutak najveće sreće u životu. Aha. Pa imam, joj, mnogo, mnogo. Ajde, neko. Pa ja sad ne znam. Ajde. Čekaj, sam hoću, evo, samo da nekako... Samo da smislim, pa će oni to da skrati. Pa ne znam, bilo je baš srećnih trenutaka. Jako sam bila srećna kad sam upisala glumu, na primjer. Velika mi je sreća bila i kad sam... Ja više nekako nemam te tako grandiozne trenutke, trenutke sreće. Imam tako neke periode koje pamtim kao srećne. Naprimer, i to kad sam bila u Moskvi, pa mi dođu roditelji, nekako provedeš tu 7 dana, pa sam dovodila neke prijateljice, Vaju Dujević i tako dalje, pa nekako sad jednom svi smo tu malo.
taj period mi je bio super. Ovo leto mi je bilo predivno. Ovo leto mi je bilo nekako najlepše možda leto u životu. Tako da više tako pamtim nego neki... Zbog filma Toma si se zaljubila strašno. Ma sve mi je lepo. Sve si dobro. Sve mi je lepo. Sve mi je lagano, sve mi je... Jako sam srećna i film Toma. Kao da je cijela ova godina 2021. za mene je bila kao neki poklon dar. Nešto što nikada nisam toliko dana u godini bila srećna. Ponoć je ostao sam opet sam. Ponoć je nikog nema koga znam. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, trenutak najveće sreće. Ako je sport, to bi bio uspeh. Ako je privatan život, kad mi se sestra vratila iz Amerike, na primer. Sestra kad se vratila iz Amerike, posle koliko? Posle 5 godina kad smo ponovo počeli da provodimo vreme zajedno, smo jako bliski, povezani i to mi jako značilo. Brankoviću? Pa, najveća sreća je za mene bila kada mi se rodila prvo ćerka, a onda sin. To je nekako, naročito možda ovo prvo, čerka kad mi se rodila 93. To je nešto bilo novo za mene tada, 26 godina. Još sam se bavio sportom i to je nešto nemerljivo, neopisivo. Ali evo sad kad sam postao i deda i to je isto jedan trenutak koji se graniči sa rođenjem moje dece. Tako da bi to bilo nekako za mene najveća sreća, da ne pričam o profesionalnim stvarima koje su naravno srećno kad iščekuješ da ćeš ti dobiti svetsko prvenstvo ili ti evropsko i kad ima protiv tebe tamo neka Kina, neka Poljska mala. S kim ste se borili da bismo dobili ovo svetsko prvenstvo? S Kinom? S Kinom, Poljskom, sa Kazahstanom. Znači to su sve zemlje onako prilično veće i jače od nas, jel tako? I kad tamo neko pročita Srbija, jel treba da vam pričam kakva je to sreća i kakva je to radost. Znači, da si uspešan u tome što radiš i da posle to možeš da sprovedeš u delo i da ugostiš ceo svet, tako? Preko 150 nacija će biti u Beogradu. 150? Preko 150 nacija, preko 1000 sportista, najboljih atletičara sveta. To je nemerljiva sreća, tako da si deo te neke priče, da vodiš taj neki tim. Eto, to je za mene onako prilično srećno. Kako ne? Kološinac, protok najveće sreće. Pa, svakako da će to biti 2012. i osvajanje prve evropske medalje. Tako da mi je to ono... Pogotovo što, mislim, i kod njih dvojice i kod mene je i privatni život usko vezano za atletiku. Tako da mi je to najsrećniji moment, zaista. Iako sam ja kasnije bio uspešniji, bio šampion Evrope, ipak je ta prva medalja bila najsrećniji moment. Gde je sad ta medalja? Gde je prva medalja? U Helsinki u 2012. godine. Gde se sad nalazi fizički? Kod kuće u Sjenici. Da, sigurno. Trenutak najveće sreće u životu, to se pitam. Pa to je rođenje moje dece, mislim, tu nema šta. To je svaka žena koja ima dete, ja mislim da je... Mada je to taj trenutak, nije to samo trenutak, ali to je taj događaj koji je potpuno, koji ti promeni dimenziju. Potpuno sve. Koliko je te majčinstvo? Ti izvrnulo kao čarapu, kako je govorio Žika Pavlović? Jeste. Mene je potpuno izvrnulo i na bolje i dao mi je tu još jednu četvrtu dimenziju, petu, šestu, ne znam koju. Mi je dalo majčinstvo, ali me... To je ogromna odgovornost i ako hoćeš da budeš, da sam krenula da rušim. Ako hoćeš da budeš, a ja hoću da budem posvećena deci, porodici...
Nemoj ništa da mi govoriš, prepoznaću što god da pomisliš. Večeras samo nemoj da mene voliš, preboleću što god. Najveće sreće je bio kad se moja Sanja rodila, to je prvo Sanja. Dete, to se ne priča i mislim, to se ne priča, nego ne može da se zaboravi nikad. Ma i ne priča se da ne slušaju unuci i ove druge. Da, ali u principu, naravno, radujem se svakom detetu, ali Sanja mi je prvo dete i to je bilo neopisivo, ne mogu to da ispričam kako je bilo. U ime ljubavi tvoju ću kupiti laž, jer to je to što ti najbolje raditi znaš. U ime ljubavi tajnu sačuvat ću ja, sve što smo čutali između jave i sna. Ja sam uvek znao to, da je ljubav s tobom hod po šumi što gori, pa sam dušu prodao da bi s tobom ostao, to mora da boli. U ime ljubavi greše i dobri i zli, u ime ljubavi greše i dobri i zli. I bilo je ovo još jedno izdanje emisije Balkanskom ulicom, specijalno uskršnje. Nadam se da ste uživali i da sam vas inspirisala da danas i tokom praznika jedni sa drugima pričate samo o trenucima sreće. Tugu zaobiđite.